Za nekoliko godina koliko rade na kruzeru Disney, Predrag Lekić i Cecilija Beatriz Diaz, sada i Lekić, obišli su mnoge svetske luke, a u svoju bračnu luku uplovili su u Zaječaru 11. novembra. Već dobrih 7 godina radimo zajedno. Dugo smo bili samo drugarica do pre nekih 2,5 godine kad smo krenuli da se zabavljamo. I tad je krenula ta ljubav između nas dvoje, tad je krenula veza između Srbije i Argentine. Novopečeni mladenci na brodu rade u društvu raznih nacija, pa im ova kombinacija ni po čemu nije čudna. Čak tvrde da su Argentinci i Srbi po mnogo čemu slični. Radim na brodu 16 godina, imam puno prijatelja iz Srbije i Srbija je za mene divna. Mi smo veoma slični, bliski s porodicama i mislim da je to najveća vrednost naših naroda. Kada sam prvi put došla ovde, osjećala sam se baš kao kod kuće. Za ovaj veoma važan dan u životu Predraga i Cecilije tu su bili njeni roditelji iz Argentine. Ceremonija venčanja iza njih je bila veoma emotivna, a tatina Zdravica na veselju ih je sve dirnula. Posle 40 godina svog braka rekao sam im da nije važna religija ili nacija, važna je samo ljubav, poštovanje i razumevanje. Izgradnja porodice je svakodnevni posao koji njih dvoje upravo započinju. Nije lako, ali su na pravom putu. Bila je jako lepa i emotivna ceremonija venčanja, a svadba je bila tako vesela i dopalo mi se što su svi učinili da moja ćerka bude veoma srećna. Još koji dan pa će roditelji zameniti hladan jesenji Zaječar za toplo argentinsko sunce, a mladi odlaze na medeni mesec u Ameriku. U međuvremenu proverava se znanje jezika. What we know to say in Serbian? In the morning we say Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. And when you go to sleep? Laku noć. And? Vidimo se sutra. Kada prođe dopust povodom venčanja, Cecilija i Predrag se vraćaju svojim dosadašnjim poslovima, konobara i hostese u restoranu na kruzeru. Od dve zajedničke domovine ipak će za sada svoj brak živeti u Disneylandu na vodi koji ih je ispojio.